šta su ovo, neki horoskopski znakovi, kineska slova, imam neke linije ovde. Imaš kao jednu spiralicu kao ovako, wii, whip. Ne, slučajno sam prek... Pritisni dugme na trećoj poziciji. Što je, što smo eksplodirali? Eksplodirali smo? Da. Ništa, ajmo opet, ništa, ajmo opet. Ali ura... Samo ga klikni jednom šta je, šta je pokrat. Brate, eksplodirali smo. Jel možete, možemo stavimo pauzu neku, jer stvarno ću da prođem, brate, glavom kroz monitor. Ajde, ne veze. Ali nije mi zanimljivo. Ako je dugme žuto, nije žuto. Ako je dugme crveno, nije crveno. Ako ništa od navedenog ne odgovara datoj situaciji, drži dugme pritisnuto i prati uputstva. Obrnuto je sa dve tačke. O sa cuculjkom na dole. Eksplodirali smo. Bili smo za Vlisko blizu. Ide priča, to je to bre. Pa idemo bre. Dajte nam još bombi. Kao kad ideš s onom, brate, glavicom i kupiš one, brate, ono, ponome. E, vidi ja tebi nešto kažem, meni uopće nije jasno kako funkcioniš ovaj Simon Says. Brate, ja sam stisnuo pres, brate, ono svetli crveno. Ja sam morao nešto preduzmem. Petoj koloni, znači ako gledamo kolona, šesti red. Peti red. U šestoj koloni peti red. Mogu ja napamet. Ako hoćeš napamet, mogu ja žuto i pukle bomba. A zeleno pa žuto? Da kliknem zeleno pa žuto. Jesi sigurna ti u to? Hajde. Ne. Digli smo se u vazduh. A ne kapiram bre. Ja se s ovim redovima i kolonama boli me glava. Ne mogu da se skapiram. Čekaj. Nije otišlo. Šta si dešao, Nedo? Ništa, sad je gotova bomba. Sad ćemo ponovo. Ne znam koliko treba, pritiskam plavo. Pritiske plavo. Pritiskao sam u nekom drugom životu, izgleda. Plavo. Četvrta kolona, prvi red. Idi jedan desno. Dobro. I... A dokle treba da dođemo? Nije. Pusti kada je na četiri na bilo kojoj poziciji. Četiri na brojaču? Da, četiri. Lol, brat. Ne znam, čekaj, ti treba sad da obrćeš dok mi ne ubodemo pravu reč. Ti bilo šta, brate, pomoći samo po iseci šiče. Znaš da pogađam, znaš da pogađam, ma, evo. Kako smo se spremali, tako igramo, ajde. Dobro, sad je da... Nestalo mi svetlo u sobi, ono. Možemo bomba malo bliže? Nemoj da mi pišti! Ne, neću, ovo ne razumem, neću ga uraditi. Ima onaj disprem, neću, brat. Ovo je nepravda ovde, nepravda! A, valjda neće biti to. Brate, šećer, kunem ti se šećer ovako, insulin. Pa kako da idem dalje, crveno mi je bilo Ako idem na dole, bilo je 5 sekundi, moram ovo tu da radim, izvini. Za malo da pogodim, za malo da slepo da pogodim. Šta je dalje? Hoćemo sezama, znači prvo je žuto. Šta bre? Sezama? Sve ovo, brate. Ima... Jel to Simon samo mi reći? Da, Simon, znači, da. Znači, romb i četiri... Ajmo, sezame, rešit ćemo te. Što je ovako glasno, brate? Mislim da će biti kabum. Vrlo, koliko imamo? Kako sam ovo uspjela? Samo sam uspjela ovo doma. Šta? Čekaj, stani, zvoni mi alarm na satu, izgora. Brate, ja čujem alarm, te razumeš ono, full tenzija mi je, brate. Šta je ovo? Pazi ovo, jel može sad, jel može dalje, nivo 4. Snuz, brate. Da presečem, pa šta Bog da? Ma nemoj da sečeš, aj pređi bez toga. Da skim, slušaj me, možda mi kažeš, preseci ili da samo pređem? Samo pređi. Ne, a? E, ne zezam se, 30 sekundi, brate. Prvi put smo uspjeli da rešimo ono. Veljo, nemoj zbog ovoga propadnemo. 4. Ja nemam... Čekaj, ej. Hiperventiliram. O, pukli smo. U stvari, ne, pa treba samo ovo da rešimo. Ajde, šta je još prvo slovo? Imamo 20 sekundi. Daj H nešto. H, za prvo slovo? Da, da. Imam samo haos. Haos. Jel jeste? Kidamo ove bombe, brate. Mi kidamo ove bombe. Tako je, bre! Jel poslednja cifra serijskog broja bombe neparni broj? Nula, brate. Pa nula je neparni broj. Ne znam. Nula je nula. Pa nula je nula.
Zato što je rekao i omega, i ja kliknu omegu, pa ovo. Aha, i omegu. Idemo dalje, tri žice. Imamo još dva modula, ajde. Pogodi, bre! Pa tako je, bre, to će sting like a bee, fly like a butterfly. Tri žice. Pogrešili smo ovaj put. Ništa, pukni bombu. Čekaj. Prešao sam, sad sam stavio 5, 3, 5, 6, 5. Sad možemo, dođi, sad nam dajte 4 igre morzove azbuke, razumeš? Prespremni smo. Jure mu daje te. Pusti dugme kad se projavi broj 4. Nećemo stići, nije. Kako bre nije? Čekaj, plavo opet. Crveno detonate. Jedna greška, ne stižemo, imamo još jednu celu. Ajde, pusti kad je 4. Evo, puštam samo da dođe 4. A čekaj, nisam stigla sve da pročitam. Nije, trebao sam samo da pritisnem detonate. Stvarno? Ne, ima neko pogodio. Presekao sam, jel treba da mi zasvetli nešto ako pogodim, zeleno? Stisni dole, slušaj, stisni dole. Ali samo sam jednu presekao, nigdje ništa se nije pojavilo. Odlično, stisni dole. Zeleno sa strane, okej. Super, pobedili smo, ajde. Ajde. Brzo. Samo mi reci koliko. 3, 5, 8, 2. Nije. Ej, isteklo nam je vreme. 3, 5, 1, 5. Možda imam... Evo ga! Tako je 2 sekunde, tako je! Bomba! To Venov diagram, koristimo šta velike reči je da te za Igora. E, gledaj sad ovo, zarad naše... Što? Alo! Si uspeo? Tako su sve i prošlo je. Bravo, Cara. Koji bre ovo Venov diagram, o čemu mi, šta je... Jesam ja špijun, brate, u Drugom svetskom ratu da šaljem ovakve poruke? Crveno, crveno, plavo. Plavo, plavo, žuto. Rešili smo. Rešili smo! I bit ćemo bolji od svih. Svojke, Migzi, ko su ti ljudi? Jureta, ne smemo da biram, on je iznad nas. Dobro, idete to C. Dobro. Pa duplo V. Dobro. Pa Ž, pa... Nije Ž. Ne mogu da verujem kako smo bili dobri. Ja, ima, bukvalno sam videla samo neka ručica kao gore-dole, ima nešto se puni crveno i tačno zvuk mi je govorio da nešto nije okej. 2 sekunde, 1 sekunda. Pa stavi dugme levo. Ode bombica. Dobro. I drugi je... Jo, brzo. Se puk, nas. Pusti dugme kada se poje broj 4. Jel moguće, kondenzator će mi eksplodira, ja držim ovo. 4, broj 4. 5, 4, top. Ajde, kondenzator, spusti ga, molim. Joj, za zadnjoj sekundi. Plava u B. Ne seci. Mislim da je trebalo. Ok, idi dole jednom. Uh, ima. Da, stisni. Osvojili bombu. Ajde, ide priča. Well... Da. Daj nešto. Daj ga opet levo, brate, pa moram... Stavio sam ga desno. Čekaj, moram da praznim. Jo, ljudi, šta je ovo? Pitam. Šta se meni ovo čuje ušima? Jel ima više od jedne plave? Ne. A, brate, ono, poslednja... Ne. I onda ti treba da postaviš strelicu na gore, dole, levo ili desno. Kad dođe taj problem, tad ćemo da krešimo. Ajmo, onda dalje. Obrnuta šestica? Ne. Nego, u stvari da, obrnuta šestica. Obrnuta šestica? Da. Dobro, nije. Nešto pukle, da, nije. O! Imamo još uvek ovo smeće. Ja ne mogu da verujem. Ne, čekaj, lead ili levo? Lead, lead. Dole, desno. Reci neko je reč. Ne treba da klikneš, jesi kliknuo? Nisam. I nju seću. Ma seci je vrijeme. Smo završili ili smo eksplorili? Aha, okej. Okay. Detonate, yes. Vent, gas. Ništa, da sam opet čisto sam štela probao. Samo yes. Samo yes, da yes. Lupam yes. I kad god ti izađe, samo yes. Jasno. Imam...
Pukamo. Yes. No. Idemo, svaki put rešimo modul više. Da, da. To je ohrabrujuće. Znači, za dve sezone znači, ćemo da rešimo u avgustu. Da, rešavamo bombu. Ili 2023. Nađi onu lozinku. Onih pet slova. Pet slova u repu. Šta je puklo sad? Izvini, pukao sam. Nema da. Aaaa, znaš koliko smo bili blizu. A, opet Simona, opet lozinka i opet ovo dosadno. I lavirint imamo, kuku. Nikad pora, samo lekcija da vidimo koliko lekcija smo danas ti i ja imali zapravo. E, šta su tebi kolone, šta su redovi, ja ne znam. Kolone su ti uspravno, redovi su ti redovi. Ma tako je! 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 Ma šta je svi bilo bre? Dođi na žice! Dođi na žice bre! Idemo dalje, sad pa se zaleteli. Pa nas dvojicu zvali su nas defuse bre! Zvali su nas žice! I jaoj, ne do... Opet isto, šta? Ne? Pogađaj šta je palo. Neću. Pukni bombu. Ti. Pukni bombu. Rešili smo bombu na parom! Bravo. Ide malo tu povuci gas, malo zamijeni slova, razumeš? To je. Voli moje, kao kad, na primjer, udaš čena u šumi, pa jednog pošelješ vamo, drugo vamo. Dan. Tre. Doni. Upravo nam je pukla bomba, na done sam kliknula. Presrećan sam, one žice samo što smo završili i uopšte mi ne treba ništa više. Da, uopšte nije važno dalje, a? Ovo sve ostalo je bonus, vrate. Aha. Pusti dugme kad se nabrač, pa je jedan. Važi, brate, samo ovo ide prebrzo. Šta bi? Puč. Ne. Yes. Ne. Blank. Ne. No. To je to. Tako je! Like you are sa apostrofom. Odleteli smo, a? To ti sve prvo slovo. Ne bre, to su prva dva. Pa nisi mi rekla od kad kreće drugo. Svakako imaš 5 sekundi. Ne, ja sam se malo uzbudila jer trebila da nam otkucava vreme i to je to prošlo vreme. Ne znam šta si mi rekao, ceo kruglo. Stisao sam dve! Znaš da sam stisao dve po redu, brat. Šta je? Aha, ž sa pištoljem dole, sad sam svojom. Malo, znaš, ono štolj, kao dole, ž vadi pištolj. Jasno. Ovo je bomba za šećer. Ovo, znaš da ovu pečenac niko nije ni otvorio. Ne mogu, brate. Zato što mnogo brzo ide ovo. Ja tamo vidim broj, pritisnem, taj broj je već prošao. Ti šta je opet? Poludeću. Dobro, i plava druga u C. Drugo pojavljivanje u C. I seci. Kad budeš sledeći put, seko. Niko ovde nije kročio još, ne do... mi smo te. A žene, vrate. Ma stižemo. Nikad brže, u životu nisam radila. I ne možemo da stižemo. Stižemo, bre, stižemo. Kjec je poslednja. I sed sreću. Bravo, ne, dobre! Brat, za ovo mora da se ustane. Ide gas.